Bojane, dobar dan. Ja sam zbog obaveza na izborima gledao samo jedan deo utakmice. Bilo je 0-0. Vidim prvo polovreme ste dali 4. U drugo ste malo smirili, menjao se neke igrače. Ajde da čujem tvoju procenu. Jedna lakša utakmica za nas u ovom ciklusu. S obzirom da ekipa Brodoremonta nije juče bila kompletna. Međutim, ono što moram da kažem jeste da jedna takva utakmica nam je bila potrebna, jer u narednom periodu, narednih 3-4 kola imamo stvarno teške utakmice, ne zna se koja teža. Igramo čak i nedelja, sreda, nedelja, to je za nas jedan, znati sam, jedan problem s obzirom da igrači rade i tako. Ekipa Brodoremonta u suštini nije loša ekipa, ali eto, juče nisu bili kompletni. A ono što moram da kažem jeste da smo mi baš juče delovali moćno, bez obzira što su možda bili jedan igrač, bili jedan igrač manje na terenu, ali mi smo juče odigrali neverovatno dobro, tako da ništa ne bi promenilo i da je više igrača bilo kod njih. Teren je bio težak, kiša je padala, po takvom terenu se odigralo dobro. Jeste, ali lopta je išla, interesantno, težak je teren bio, međutim, stvarno smo juče odigrali izuzetno dobru utakmicu. Sve što se kaže išlo kako treba. I završnice, i pas, i da kažem, baš je bilo onako, možda je jedna od boljih partija. Jeste, kažem ponovo, da ekipa nije bila kompletna njihova, međutim, gledamo naše igre, stvarno je išlo sve kako treba. To je njihova stvar. Vidim da si u drugom poluvremenu zamenio nekoliko standardnih prvotimaca. Jeste, 3-4 igrača nisu bili ni u protokolu, inače igrači koji počinju utakmice, 2-3 igrača je takođe koji su u većini dela prvenstva starteri su bili na klupi, ušli su odmah u drugom poluvremenu. Ponovo se ponavlja da, ja sam izuzetno zadovoljan što je to tako, da kogod uđe, bez obzira koliku minutažu imao pre toga, stvarno odradi maksimalno i eto, stvarno postali smo jedan dobar sklop, igramo, kažem ponovo, kogod da uđe, kogod da počne utakmicu, igra izvanredno dobro i ako tako nastavimo, stvarno ćemo biti jedan ozbiljan kandidat za prvo mesto. Balkanski je pobedio ekipu Dunava sa 1-0, što otvara mogućnost da dalje sa više energije i opreznosti, rekao bih, igrati. Tako je, mi smo sad jedan bod ispred njih. Mi stvarno imamo jedan veliki pritisak, ovo kad kažem, stvarno mislim tako. Mi maltene ne smemo da izgubimo ni jedan bod. Šta imate od tih... Šta imate od tih težih utakmica na gostovanju? Svaka je teška utakmica kad znate da sve morate da dobijete. Imamo sad odmah u nedelju, već u subotu, tešku utakmicu u Vojvodini. To je jedna ekipa koja kući maltene sakuplja bodove. Dosta je agresivna na domaćem terenu i stvarno treba uložiti veliki napor da bi ih dobili. Iza toga dolazi nam Bor u sredu već, pa u subotu idemo u Dimitrovgrad. Eto, tri utakmice, ne zna se koja je teža. Da. Bojane, čestitam. Idemo dalje, korak po korak, onako kako i radite. Nadam se da ćete do kraja sačuvati titulu, prvo mesto. I mi se nadamo. Hvala lepo.